Prvi i posljednji uslov za bavljanje ovčarstvom je ljubav, kaže nam gospodin Radošća Barkapa iz Ravnog Sela. On je u toj ljubavi već skoro 10 godina. Počelo je sve sa željom da pre skoro decenije za jednu proslavu ima jagnjeće pečenje i da napravi zakusku koje će se njegovi gosti dugo sećati. Međutim, blaga priroda ovog poljoprivrednika nije mu dala da zakolje te jaganjce. Što je duže bio u društvu ovaca, sve više mu je bio privlačan ovčarski poziv, te se odlučio da mu to bude glavna preokupacija i dodatni izvor zarade. Mini farma je nekada, kažemo, ali nije neka ogromna proizvodnja, to je sve izašlo iz neke ljubavi prema ovcama i tako, ali koliko god da imate jednu ovcu, dve ovce morate da držite kako treba i morate da je volite i da je hranite i da bi imali profit. Radoš je odlučio da se ne bavi proizvodnjom priploda kao velika većina ovčara, već proizvodnjom ovaca za mesnu industriju. Lakše mu je tako, turnusi traju mnogo kraće, u tovu su ovce tek nekoliko meseci. Stoga su i proizvodni troškovi niski. Ovan je Suffolk, a ovce su, ima nešto mešano, nešto čist Suffolk, nešto Wittenberg. Ima možda jedna ovca Wittenberg, ali to su izuzetno dobri jaganjci, dobra rasa za tov. Melezi su najbolja tovna rasa. Jaganjci Suffolka imaju najveći dnevni prirast. I pre završavamo jagnjad. Ja kažem završavamo jagnjad, znači 35 kila gotovo. 3 meseca, 3,5 meseca dvojki, a ovi jedinci od 3 meseca budu i do 50 kila. Oduševljen je ovaj ovčar svojim Suffolkovnom. M doprinosi povećanju rendmana mesa njegovih ovaca. M je izgledom dominantan i fizički jak, pa je poseban izazov da ga ukrotite. Ovaj ovan je stan 3 godine i perfektan je. Oni su karakteristični. Ja mislim od 100 Suffolk ovnova jedan neće da udari. A ovi Wittenberg ovnovi i ovi ima ih kao jagnjadi. On je prema ovcama nežan, kao svaki mužjak prema ženki. Suffolk ovce su inače poznate po visokom radmanu mesa, pa uz dobru ishranu Radoševe ovce dostižu i radman od 59%. Što se tiče priploda, tu mora da bude čista rasa. Sve mora da bude umatičeno, sve mora da bude obeleženo, a ovo što se tiče ovoga, to može da ide samo za... Ali, da kažem, iskreno, po ovoj ceni od 300 dinara i 2000 subvencije od države, to je jako dobro. Postavljam neku žensku jagnjat, a ovo što ide za klanicu, to bude 3-3,5 meseca. Znači, iskalkulišemo ono što su od dvojke, budu malo manji, ovi što su jedinci, videli ste tu, snimili ste, ti su malo teži. Tako da prosek neki da ne pređe 36 kg u klanicu. To jagnje ide u klanicu, najviše kod Matijevića. Iako mu ovakav biznis najviše odgovara, da 3 meseca tovi ovce i proda, ipak naš sagovornik ima velike planove. Istina, još uvek ih stidljivo pominje, ali kaže i sam da je svake godine sigurniji u svoju odluku da krene i da se bavi proizvodnjom priploda. Sam brinem o ovoj farmi, pomaže mi, živim sa majkom, ona mi pomaže koliko može, ona je penzionerka, a planiram, da, svakako, ne nešto veliko, ali da se malo i koliko toliko proširi. Da kažem, vi ste jedan zadovoljan, vidim po vama, zadovoljan, srećan ovčar i vi izgledate što volite. Jesam, nikad nisam kukao ni na televiziji, ni privatno, ni ništa. A sad kako se snađemo, snađemo se.